Jeste bre ljudi, ja sam Nika Visnemi. Ljudi, i u današnjem klipu kao što vidite igramo FIFA Mobile. Izvinite da prošli klip o FIFA Mobile slučajno sam napisao Mobile Legends, pošto ću to da snimam. Snimit ćemo ga u sljedećem klipu. Sljedeći klip znači bit će Mobile Legends. Pa će posle Mobile Legendsa da ćemo igrati FIFA Mobile. Sljedeći klip će biti FIFA, to je Mobile Legends i posle opet će biti FIFA, znači Clash Royale ćemo da izostavimo. I onda ćemo za 3 klipa mi otvoriti Super Magical Chest, tako da nadam se ćemo dobiti Legi. Tako da, ajde krenemo. Za početak ćemo da climbujemo ovaj reward. Nema pojma šta ću dobijem. Da, španski pack i nismo dobili ništa sem golda. Tako da, a odigramo vs. Jesmo, dobili smo španski pack. Mislim, samo pare, da? Dobili smo 1500 coinsa, 30 HP-ova, Šćepović, srpski reprezentativac za Sportinga. I solidnog strelca smo dobili. Tako da imamo my team. Evo ga moj tim. Tim je solidan. Ne znam da li... Koji je bio 70 rating, ipak mislim da ga ubacim, ali neću. Ljudi, u prošlom klipu kao što ste vidjeli, to jest nisam rekao u prošlom klipu, pošto mi se slučajno sjebao tokom snimanja. I ljudi, u današnjem klipu kao što vidite radit ćemo chaptere, dok ne pravimo skroz ovog chaptera 5. Tako da ljudi, ajde za početak krenemo. I sad igramo protiv ovih iz Nepomenija. I posle ovoga dobijemo, prelazimo u chapter 2. Posle čim završimo ove i dobijamo pack. I još ne, chapter, unlock i tako to. Neke nagrade. Tako da ajde krenemo. I vidite što ovako da gledamo ljudi u prošlom. To je snimao samo ovo prošli put i slučajno mi je dok sam skidao, to je dok sam snimao mi je crko. Snimi crku nego nije krenuo da snima. Šta ja sad ovdje treba da uradim? Ja ne kapiram šta ovdje treba da uradim, ali dobro. Nije mi se treba da pretrčimo. Ovo ne kapiram koja je poenta ovoga, ajmo krenemo opet. Ne kapiram koja je poenta ovoga. Valjda da brzo trčimo dok se... Jo da. Ujebem. I sad ćemo lagano da pređemo. Ubre, za vas jebam. Jesmo, kompletovali smo ovo super. Tako da mislim da smo završili ovaj chapter, tako da ajde završi. To jest dobili smo španski pack, to jest da, završili smo prvi chapter. Tako da dobili smo pack, dobili smo 1500 coinsa, HP-ovi daj Carlos Delgado. Nikad čuo. Da otvorimo ove kao nagradice. Da ih uzmemo, dobili smo FIFA 100 poena. Šta ovdje treba da... A da, evo, climbujemo. Otvoramo, dobili smo chapter unlock, FIFA poene, David Beral. Striker, mislim da sam čuo za njega, opet mislim da nisam. Chapter 1 smo unlockovali i idemo u chapter 2, odigrat ćemo ovdje jednu ovu kao partiju ili chapter, tako da to je to. Tako da nadam se da ćemo dobiti u onom Super Magical Chestu ćemo dobijemo Legi kartu. Super, dali smo go. Mislim da treba ovo iz korne ili šta da damo go. Ne otrakao neke akcije da budu. Ne kapiram. Ali prešli smo ovaj chapter. Kako smo ovi chaptera prešli u klipu 4? Opet smo dobili neki španski pack ili šta je ovo već. Javi Jimenez. Ovo je dobar. Ja mislim, da li to oni Jimenez iz... Zaboravio sam kluba, nebitno. Igramo drugog poluvremena. Hoće biti i posljednji chapter, tako da
smo već 4, ja mislim, prešli, tako da... Ajde idemo. Hvala na... Šta sam je? Hvala što gledate moje klipove, što gledaš moj klip. Zaboravio sam sad kako se zove, znam. Dobro, sve bude nešto. Nebitno, tako da... Pozdrav za lika koji mi non stop piše komentare. Zaboravio sam kako se zove, izvini zbog toga. Znam da mi samo pišeš u komentarima nešto. I daj, izvinite vi što da ste pisali za onu igricu u subotu. Jeste, bit će u subotu, to neću da menjam, ali primili smo go. Dobro, nebitno, ali što si mi pisao, što mi je neko pisao da snijam ovaj B612, ja ne mogu da snijam. Razlog zbog kamere. Odlučio sam tek kad napunim 10.000 subscribera, krenem da snimam facecam. Jo. Zašto sam teo, nisam ni provalio šta sam trebao, trebao sam da šutim. Možda me košta čak i ove utakmice ovog chaptera. Ajde, da im uzmemo loptu, uzeli smo im. Ajde dodamo od ovog lika. Imamo Gabijedinija, ja mislim postao ono kao Ronaldo, moj najbolji igrač. Ne, što sam probao da lobu, što sam glupo. Ništa, neću da kažem. A trebao sam da šutnem, sam glup. Dobro, jedan se živi. Kako sad jedan mu dodam, ovaj lik mi je bio dolazno da kliknem na njega, nisam uspio. Mislim da je teško ćemo sada da možemo nešto da uradimo, ali teško ćemo da pobedimo. Možemo da pobedimo onako. Šanse su 1:, ne pojme ja koliko. Sam se zna teško ćemo da dobijemo, ali možemo da dobijemo, relativno imamo koju akciju. Tako da, evo imamo, ja mislim, 1:1 akciju. I ovo je go. Kako ga nisam dao? Kako ga ladno nisam dao? Koji sam ja džuđa? What the fuck, ladno nisam dao go. Daću ga sad dati. Lopta je kod mog Gabijedinija. Koji pas. I nisam ga dao, ljudi, nisam ga dao, jebem ga Gamin. Valjda se tako zove moj igrač, da jest Glamin ili kako već. Ne, Gbamin, nemam pojma, tako nešto. I lik je promašio, pa ne može se reći da je prazan gol, ali je promašio ono dobru šansu. I ljudi, ovu smo odigrali 1:1, jebeni 1:1. Tako da, izgubili smo chapter, a odigramo još jedan. Čisto iz zezanja, da pređemo i ovaj chapter. Tako da, pređemo chapter 2 u roku od 2-3 klipa. Očekujem da ćemo preko sutra već da odigramo još koji chapter, znači u svakom klipu ću snimati po 1-2 chaptera. Pa da znam. Radit ćemo chaptere možda posle kad završimo taj drugi ćemo da krenemo da igramo online, da bušimo neke igrače. Tako da, početak da pobedimo u chapteru, da dobijemo neki... dao sam go, ladno, nisam ni provalio. Koga je dao beš? Ne pojma, ali znam da zna da uradi ove kao forice. Uzeli smo loptu i sad idemo u akciju. Da se obezbedimo, damo 2-3 komada. I onda posle se zezamo. Ladno sam probao da uklizam, nisam uspio. Kao što ste vidjeli u prošloj utakmici sam odmah, čim sam dao go, primio. I potom nisam mogao se vratim da dam go još koji. I evo, kao što vidite, primili smo opet go, jebimo ga, ništa. Lobovo mi golman, tako da krenemo. Možemo da ih napunimo lagano. Ali krenemo.
Ladno sam dobio faul. Auć. Jebe mi mama, ladno sam promašio. Dobro, to je kod mene normalno. Dobro, blizu je bila. Tako da ne želimo da izgubimo. Ne, nećemo izgubiti, nećemo im dati da nam uzme loptu. Evo radi sprint Cordoba. Kako nas je presekao? Ljudi nam presecaju pas lagano. Ne možemo Cordobu da ubijemo. Ladno ćemo da izgubimo. Ne. Ladno ćemo da izgubimo protiv ovih šiptara. Dobro, nisu šiptari. Ali izgubit ćemo protiv njih, najvjerovatnije, sam. Tako da, nam se ga objedinije mogu nešto da uredim u napadu. Gdje trpaj, 2-2 ljudi, 80 minut. Napunili smo ove. Ljudi, što mislite, možda čak i preokrenemo. Moguće, ali ćemo to teško raditi. Evo 85. minut. Vidite, stvarno čak i možemo da preokrenemo. A ne, zaletio sam se u njega i sjebao sam celu akciju. I opet smo izgubili chapter. To jest, nismo još, imamo... Ne, što je šutno, koji kurac! Ladno smo... Kako mi se učinilo da je lopta ušla u gol. Dobro, možemo sada ga... Ne, kulicu mi je falilo da mu jebeno oduzmem loptu. Sam ja kršten, kako nisam uspao da igramo još jedan chapter, nerviram, izvinite što snijem ovako kasno, ali klip ću da izbacim relativno oko 2, pola 3. Tako da, ljudi, da se zna, bit će daily upload, tako da super. Nemo dajem da ne možemo dobijemo ovu Cordobu. Gledajte kako lagano dam go na početku i onda me ljudi napune ko ništa. Ajde uđi, jebem ti mater, golmana šugavi. Nisam uspio da mi dam gola, probat ću da idem ovoga. I kurac sam uspio. Vidim što ovako psuvam, jebi ga, nerviram se, ako me razumete. A iskreno svako od vas je psovao bar po jedno. Ako ne i više. Slučajno, namjerno, nemam pojma. Ništa nisam rekao o tome. Ali ljudi, ne možemo da damo go Cordobi. Ljudi, ovi su sad, ja mislim, u drugoj ligi Španije. Ja sad ne mogu da im dam go. Koji sam ja hendikep. Če ne mogu ovim slepcima dam go. Opet kažem, ne mislim ništa bukvalno. Ali ljudi, ne mogu da im priđem. I ladno gubim od šiptara. Jebem ih u čmar. On je njihov okrugli. Ne mogu da verujem da ne možemo dobijemo ove. Gde mi je Ronaldo? Ajde imamo akciju, možemo da damo go i... Dobre, trpaj. Gabi jedini. U meni je najbolji strelac. Za moj tim. Kako sam gore slajdovu za džabe. Evo ga, uzeli smo im prvi put loptu. Dodaj se doma. Idemo, Ronaldo. Idemo. Ronaldo. Jebem ti mater. Jebem ti mater. Jebem ti mater. Evo ga. Ne, jebem ga u čmar. Uzeo nam je ponovno. Evo ga, čovjek smo uzeli loptu i mislim da je on nam uzeo, nije. Ali sad idemo da završimo akciju. Šta se sudaraju ovi moji? Gbamin.
to je onaj seljak što je promašio onu akciju. Ajde, imamo šansu da pređemo chapter. Gol, ljudi, prešli smo chapter. Idemo, bam, nešto, Gbamin. Piše gore, ljudi, Gbamin je dao gol. I mi ćemo najvjerojatnije da pređemo ovaj chapter. Koji smo mi u seriji. Kakav je ovo preokret bio. Gabi jedini. Ladno, možemo čak da im damo još jedan gol. Trpanje! 3-1, ljudi. Ladno ih punimo ako ništa. Nisam ladno mogao da im dam jebeni usrani gol. I evo ga, dali smo gol. Napunili smo ih sa 3-1. Tako da, prešli smo chapter. Nam se neće biti oko glupih i teških chaptera. Ovi smo koliko puta? 4 puta pokušavali. Go, man. I fasovi u dribling goli. To je to 3-1 smo napunili, ljudi, i to je to. Super, prešli smo chapter 1 i krenuli smo lagano da razvalimo chapter 2. Dobili smo neki španski pek, tako da mislim da ćemo dobiti nešto dobro, neko im taj osjećaj. Nadam se ćemo dobiti bilo šta. I dobit ćemo pek, da, nešto dobro. Pare, HP-ovi. Felipe. Mogli su Filipe da napišu na primjer. Moramo sada biramo koji ćemo. I da, možemo ladno nagradicu neku dobijemo. Neko ovaj chapter završi, možemo da dobijemo nagradicu neku. Moramo da dobijemo ove u prvom poluvremenu, tako to isto kao u drugom, sem što ide od 1 pa do 45. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. U narednom klipu ću snimati Mobile Legends, tako da ne vidite što mutim FIFA Mobile i Mobile Legends, ali izvinite. Sutra će biti FIFA Mobile, tj. Mobile Legends, opet sam ih pomutio. Sutra će biti Mobile Legends, prekosutra FIFA Mobile i za 3 dana otvaramo Super Magical Chest u Clash Royale i nadam se ćemo dobiti Legendary card. Ako niste pogledali klip u kome sam dobio prvu legendarnu u životu, dobio sam Graveyard, i pogledajte taj klip, bit će zanimljivo. I vidimo se na jednom klipu, odjeva.